Ćao ljudi, ja sam Relja Torino, sa mnom je... Teodora Popovska i vi gledate naš kviz. Vidjet ćete koliko se dobro poznajemo. I koliko dobro poznajemo showbiz. Tako je. Koja od vaših pesama vam je najdraža? Kao jurimo što odgovaramo, ne moramo. Pa, prvi ti. Najdraža. Problema. Pa ne znam, neko mi je najsvežija i ono... Šta znam, neko mi je letnja, obeležila mi nekako leto i neko mi je ostala draga, bilo je bez nekih, brzo se odradila, brzo se snimio spot, bilo je bez nekih, ono, daj da kažem, prepreka. Dobro da ja kad go čujem onaj početak probleme, meni suze krenu na oči. Ne znam, baš mi je nekako, kao da mi je nostalgična pesma, kao da je sa mnom ono ceo život, kao da je slušam ceo život. Ko je ljubomorniji? Ovo sam već odgovorila u prošlom kvizu, odgovor je bio Relja. Malo je možda porasla, tako da možda je malo bilo laž prošli put, tako da evo sad smo na istoj nekoj skali. Nije bilo laž toliko, ali kao malo se više ukrenutirale se stvari, izjednačili smo se. Da, sad smo se izjednačili. Sad više niko nije ljubomoran, to sam htjela da kažem. Ko je zahtevniji u studiju? Uf, pa to se podrazumeva. Ja. Pa zato što, mislim, ne znam, ja sam tu došla onako i nova i sve, nisam toliko bila upoznata sa muzikom i onda meni je trebalo dosta vremena, na primjer, Haoslom se jako dugo snimao jer ja uopšte nisam znala kako to funkcioniše. Tako da, ja sam zahtevnija u smislu da više treba rada sa mnom, a koji je zahtevniji po zahtevima, to je sigurno Relje. Jer mi snimamo pesmu, originalna u problemu je išlo kao bez problema. I onda je Relja bio u fazonu, ne, to treba brzo, treba bez problema. I onda smo sve morali da menjamo, tako i sad novu pesmu smo snimili. Tekst je bio gotov, Relja je odlučio u sred noći da promeni skroz tekst, tako da... Sve je upravo, sve je upravo. Oko čega se najviše svađate? Hoćeš ti? Ajde ti. Ja sam već kliknula. Uš, pa ne znam, nešto i ne svađamo u posljednje vreme, iskreno, ali kao... Pomak. Da. Zapravo ne mogu se sjetiti nekih ono... Ja znam, hoćeš ja da odgovorim. Oko toga što Relja ne sređuje za sobom. Relja ne rasklanja svoje stvari po kući, Relju zamoliš jednu stvar, Relja molim te iznesi đubre, Relja nije iznao đubre, Relja molim te, znači sve sam uradila, sve sam oribala, sve sam obrisala, molim te kad usaneš, raskloni krevet, dođem kući, na plafonu bleji jedan jastuk, ćebe bleji u drugoj sobi, on je gledao TV. Dobro, to je istina, samo što ona krene da se svađa, ali kao... Pa krene da se svađa. Ja ti zamolim neke stvari da uradiš, ne uradiš, mislim što se ja ne svađam. Šta Teodori najviše smeta kod Relje? Moraš ti. Pa evo sad je rekla zapravo, ali gledam da li ima nešto drugo što nije to. Ja ne bi znao. Je li imaš neki kao... Jel opet moram da odgovaram umjesto te? Ne si ti meni. Ne znam. Ne mogu se sjetiti. Da li imaš neki baš problem ono sa mnom, kao da te baš nešto nervira kod mene? Da, ti, sami. Pa ima. Ima? Pa ima. Pa ajde, recimo da znamo svi. Pa Relja je mnogo lagan. Ja uopšte nisam lagana, Relja je jako lagan i mene to nervira jer ja po njemu dramim za sve. To te najviše nervira? Da. Zato što ja izdramim i on kao ma lagano biti, neće biti sve okej. Pa je li bilo sve uvijek okej, šta? E, sad i ti. Bilo je. Bilo je. Ne treba da priznam. Kome iz generacije Z najviše prilaze u izlasku? Cijela generacija Z. Pa ne znam, možda Popovu. Ne, Popov prilazi. Popov prilazi. Ali kao ne znam, obično Popov mi je taj lik koji kao... Ne znam. Što najgore, mislim da najviše prilazi Heniju. Ali ne u smislu ono kao... da ga muviju, nego ja bih prva prišla Heni i bilo bi zvonu, ja teba obožam. Heni je takav lik. Heni je mnogo lagan lik. Dobro, ako gledamo ono, tražimo kao za sliku i to, ono, ne znam, ali ne, mislim kao... Ali kao ovako u izlasku, ko prilazi kao ono, na muvanje. Aha, na muvanje onda... Pa ne znam, mislim da je, ne znam, mislim da je Popov. Da, moguće. Koliko pesama se nalazi na Editinom albumu? Se sećaš, ono, 8? 8? Ja mislim da je 8. Ja, meni se baš sviđa. Meni je cool, njoj se baš sviđa, ona ga je stano slušala. Meni je malo alternativniji, ali kao gotiv mi, znam te pesme,
dosta ranijeg sam ih nešto slušao, tako da imamo i mi jednu koju smo radili ovaj, na tom albumu, ali ono cool mi je, sviđa mi se. Ko je na koncertu Vojaži Nuća u Beogradu imao najveću tremu? Možda ti ja. Pa ja. Teodora sigurno, bukvalno, mislim da ja znam. Dobro, jeste, da. Jeste, zato što to mi je bio onako drugi nastup u životu i stvarno je bilo dosta ljudi. I tačno se sjećam, mi smo stajali, trebalo da izađemo na binu i trebao onaj kao čovjek da nam kaže, sad izađite. Ja slušam sebe u onim najavama i razmišljam se, ja ne mogu. I trebalo je mikrofon da kažem, ćao društvo, kad ćemo se rasladiti uz kockice leda. To se ništa nije čulo. Katastrofa, ali baš sam imala tremu. Ja uopšte nisam vidjela da ima još publike iza mene. Ja sam mislila da samo ima ispred mene, ja nisam uopšte vidjela da postoji publika iza mene. I posle mi se drugi javio kao, Teodora, mi smo ti sve vreme gledali leđa, nisi se jednom okrenula ka nama. I kao, ja vas nisam vidjela, ja se izvinjavam, ja sam imala tremu. Da, ja mislim da si ono čula, ono, otkuce srca, ono, kao u filmovima. Ono, da, ja sam se skroz izgubila u pesmi, ja sam zaboravila da imam još jedan refren na kraju. Ja sam se skroz pogubila. Da, dok se ufuramo malo. Ko najviše nervira osobu pored vas iz generacije Z? ja kažem ko nervira Teodora. Najviše. Uf. Evo sad razmišljam. Pa ne znam, vjerojatno ja. Ne, ali ne računaš se ti. Da ne budem ja. Ne znam, možda Heni. Nije Heni, ja gotiviš zapravo. Ne, Heni me je jednom iznervirao kad smo snimali... Ne mislim kao nervira da ga ono, nego kao da ti ono uspaniči dok se ti paradi. Malo, da, to. Mene Heni, dobro, da. Vjerovatno najviše nervira, ali ne znam. Parelju, Heni... Kako znaš? Mnogo se dobro poznam. Ne, ja ga mnogo volim, stvarno. Mnogo ga volim, oni, ono... Tu smo od početka i sve i... Ono, ali umo stvarno da mi se nervira nekada mi spomera. Ali takav je čovek, znaš, ono, nije kao da sam jedini koji to misli. Relju u pojedinim momentima svi nerviraju. Zato što, na primjer, što smo imali neko fotkanje kao organizovano i trebalo svi da se pojavimo. I onda Relji nisu odgovarali na poruke ili tako nešto, onda se Relja nervira. I ja mogu da kažem, svi ga kolektivno, čak i ja, svi ga kolektivno pomalo nerviraju, zato što mora da nas spazi kao decu. To je normalno. Za koju pevačicu sa naše scene je Heni otkrio da mu je bio cilj da osvoji njeno srce? Jayla, ja želim, ja navijam. Jel' stvarno? Da. To nisam znao. Ja mislim da Heni ima kod svih šansu. Da. Samo ako ga dobro shvate. Moraju da ga provale. Ko najviše provodi vremena u studiju iz vašeg labela? Relja. Nije istina. Istina je. Nije istina. 100%. Nije istina. Istina je. Pogrešila si. Istina je. Relja ustane ujutru, moram u studio. Šta radiš tamo? Ja uvek imam posla tamo. Dobro, to jeste, ali ja nisam sve vreme tamo, to nije istina. Dobro, ko je tamo? Jinsen. Jinsen? Da. Ne smijem da otkrijem tajnu Jinsenovu. Pa dobro, Jinsenovu. Nije bio mjesec dana tu, ali nema veze. Ali kad je tu, dobro, ali kad je tu, on je stalno tu. Dobro, da. Realno. Ja dođem, svratim na 3 sata, obavim što imam i palim, razumiješ. Dobro, da. Ili ako računamo dizajnera Lazara Sarića, onda je on sigurno najviše gore. Ali... Dobro, da, to je istina. Da. Koga više muvaju? Pa mene. Pa sigurno. Lepša polovina. Pa bukvalno. A dobro da, zato što uglavnom, mislim, uglavnom muškarci više muvaju nego žene, tako da... Pazi, oni prošli situaciji popova najviše. Šalim se, popo priziva. To je izuzetno. Na Teodora sigurno, ne. Kako se zove Teodorina najbolja drugarica? Pa imaš 2, 3. Dobro. Jelena, Milica, Ema. Dobro, ali izaberi... Dobro, ne mogu ni ja da izaberem jednu, ali ti kad bi onako izabrao jednu s kojom sam najbliža. Ćao, ne znam, možda Milica. Jelena, Milica. Čija ideja je bila da se inspirišete za spot serijom The Idol? Andrina. To je naš... Da, ali tvoja je bila želja. Dobro, da, moja želja. I to mi je... Znate koliko mi je to bilo drago? Zato što... Ja sam uzela da gledam The Idol i ja sam se zaludala serijom. Da se razumemo, nije mi se serija kao serija toliko svidjela, ima nekih jako čudnih i diskutabilnih delova, ali mi se mnogo svidjela estetika, mnogo mi se svidjela muzika i bukvalno ja sam bila opterećena tom serijom, u smislu estetikom, ja sam htjela da se oblačim kao ona, da ne znam nija šta. I Relja me sve vreme kritikova i kao, kako to može ti se svidi, pošto Relja stvarno je i filmofil i sve i on obožava svaku onu sitnicu analizira u serijama i kao, kako ovo đubre može da ti se sviđa? Samo me je kritikovao, ništa loše, ništa dobro mi nije rekao. I ja sam baš kao krenula da kopiram
u njenoj pesmi, njenom spotu krenula sam kopiram kao njeki njen ples radljama gleda, ja plešam ovo samo sa sobom. Da, to je bilo samo. I samo jednom me Reli iznenadio i kao, ej, kao da znaš, problema će biti kao The Idol. I ja onako sva srećna, to je nešto možda čak i jako lepo što si radio za mene, jer je bukvalno ono ispunio mi san da jedan dan budem u seriji, tako da, moje. Meni se sviđala estetika te serije, ali kao priča i ceo tok, ono mi je bilo kao... Diskutabilno. Da, diskutabilno. Ali estetika puca, da. Navedite barem jednu osobu koju je Relja odbio za saradnju sa muzičke scene. Ne mogu ni ja da se setim. Ja znam. Da nije da sam ja nikog odbio. Pa to, da. Ali kao, možda sam pomerio ili u tom trenutku mi nije odgovarala. A ne mogu se setim. Skoro smo pričali sa Gazda Paja. Jeste, to sam ja htjela da kažem. I onda je on imao ovaj album, ali stvarno nismo mogli da se razdvajamo kao duo i ne radimo još duete. I onda u jednom trenutku ćemo sigurno raditi, samo kao nije bio moment. Eto, on je kao poslednji da se seća. Da li je Teodora još jednom obukla čuvenu crnu haljinu? Kao metaforički ili stvarno fizički? Tu istu. Pa jesi. Jesam, se sećaš kad? Obukla si je... Ja, stani, znam, stani mozak. Bila za neku godišnicu. Jeste. Jeste. Zapravo nije za godišnicu, nego na dan kad smo se kao zvanično smuvali. Pa dobro, pa to. Pa dobro, da. Pa godišnicu, šta mu dobiti. Koji je najlepši poklon koji ste dobili od osobe pored vas? Sony. Dobro, ako ćemo Sony tako... Sony na jedan kroz jedan. Ako ćemo tako materijalno, onda ženski Sony, a to je onaj kao Dyson za vas. Tako to je da... bilo ono... sve. Ja njemu on meni. Koje tekstove je sve Relja posvetio Teodori? Daj ti. Pa se odgovari ti. Pa ti. Ja, pa otkud ja znam. Pa ti znaš, pa znaš. Pa šta ja znam. Pa znaš. Dobro. Sava i Dunav. Sava i Dunav. Pa da, to je to. Sava i Dunav i... Ovo ostalo je ono, na Baljanska na šta se stigao. Ne, ali kad, ono, Sava i Dunav je baš bilo posvećeno. Baš je bila posvećena pesma. Da, mene to šokiralo. Ja sam mislila da kao ljudi koji pišu pesme da je svaka pesma posvećena. I onda tako u nekim momentima, na primjer, Relja ono kao krenuli da budemo u vezi šta god. Ja nam neki tekstovi, ja gledam, rekao šta je ovom? Za koga je ovom? Ovaj, on kao, i onda kad sam videla kako ide ono pisanje teksta na sebi slušalici, kao, a šta se sad rimuje uz tuga? I ovako sedi kao. Aha, okej, okay, onda sam... Dobro, ali to je najmanje gledam otprilike rime, ali otprilike da, si blizu. Lupila sam, jer ja naravno. Gledam da postavim, gledam toliko film, ko neki scenarij. I onda dobro, ja slušam neku pesmu i sad napravim ja metaforičku neku priču. Ne umanjujem Reljin talent, Relji jako talentom. Kao metaforički napravim neku priču i onda odradim u čemu će se raditi. To je to, bukvalno nikad ne radim posvećene pesme. Da, ljudi uglavnom misle da je Gde padaju zvezde posvećena meni. Ljudi, mi se tad nismo poznavali, to nije posvećeno meni, ja sam da bila jako mala. Bukvalno. Ne, samo Sava i Dunav mi je posvećena pesma i posvećena njej. Ovo je bio naš kviz, nadam se da ste uživali. I vidimo se u nekoj od sljedećih emisija. Like, share i subscribe. Ćao!